Humanitarna akcija Brkovi su in traje još nedelju dana i ove subote u Nišu organizovano je uređivanje brada i brkova. Akciji se pridružuje sve više učesnika, među njima su i javne ličnosti, kako bi se što više novca prikupilo za Nurdor. Prvi put u životu sam pre par meseci pustio i bradio brkovi i baš kad sam se razmišljao da li da se obrijem, da se sredim, da se vratim u normalu, pošto mi kaže da mi ne stoji baš dobro, čuo sam za ovu akciju koju organizuje Vespa Bar Jako Sistem i naravno Nurdor i verite mi, toliko sam se bio radovao što mogu da budem deo jedne takve manifestacije, jer ja kad čujem Nurdor i kad čujem nešto da je humanitarno, odmah se odazivam bez da, evo sad su me tek upoznali kako na koji način to sve funkcioniše, pijete majice, brkovi su in, tako da možete i majice kupiti, tako donirati Nurdoru, možete glasati na sajtu za sve, da kažem, modele koji će ovako biti da sređivani od strane ekipe o kojoj organizuje. Možete ovako, evo jedan bedž ja poklanjam tebi, može ovako, izvoli, brkovi su in. Tako da, sa zadovoljstvom sam prihvatio i nadam se da će, evo i vama ću pogoniti, da, izvolite. Sa zadovoljstvom sam prihvatio i nadam se da će biti veliki odziv i da ćemo stvarno na neki način, kroz jedan vid, da kažem, i zabave, pomoći Nurdoru, zapravo i svima kojima pomoć potrebna. Uvek sam tu za svoj grad, za svoje Nišlije. Za šišanje i brijanje zadužen je najbolji među najboljima, Đorđe Đorđević, koji je ove nedelje postigao fantastičan uspeh u konkurenciji od preko 1500 frizera iz celog sveta. Na takmičenju u Parizu osvojio je četvrto mesto. Ove godine je bila jaka konkurencija, bilo je preko 1500 takmičara, reprezentacija Kine je bila između 200 i 300, Italijani su oko 80, bilo je baš jako, jako teško. Šta ti je bio najveći izazov uopšte? Pa nisam baš toliko, bio sam jako spreman, tako da nisam imao nikakva ono izazov, sve sam znao šta ću da uradim, vreme sam kompletirao, kad ću da isveniram, kad ću žiletom, kad ću da istanjim, tako da sam bio jako spreman. Šta ste pravili, frizure, neke najmodernije, brade, šta uopšte? Da, brada mora da bude u toku. Radili smo frizure low fade i skin fade, to je ovaj... I u gornjem delu, kao Elvis Presley, pompadour se zove frizura. Skin fade je od nule pa ka temenu, to se senča kao da je farban i low fade bez nule, nema nikakva nula, mora da budu jako čisti stepeni. Među majstorima za sređivanje brkova i brada je i jedna devojka. Ja se bavim 6 godina ovim poslom, sa svojih 16 godina sam počela da radim. Šta ti je izazov najveći? Sa kakvim željama ti dolaze bradu, brkove, frizure? Pa, dolaze sa fasoniranje brade, duge brade, kratke brade, brkove. Da liče možda neki glumce? Pa, liče, da. Žele da bude kao neki glumci, ali mi se trudimo koliko toliko da odradimo naš posao dobro. Prijavila si se za ovu akciju i prošle nedelje si učestvovala baš zbog dece i zbog humanitarnosti ove akcije. Jeste, prijavila sam se baš zbog toga, baš mi je drago što u Srbiji to po prvi put vidim da ima i čast mi je da dođem da odradim to. Koliko su zahtevne ove mušterije ovde, muškarci, jel ti se udvaraju, šta kažu? Da, pomalo, ali nije strašno, nije to strašno, dobro je, sviđa mi se sve ovo ovde. Akcija Brkovi su in traje do naredne subote 28. septembra. Svi mogu da učestvuju u akciji slanjem SMS poruke 1 na 1150. Svi detalji mogu se pronaći na sajtu Brkovi su in. Sav prihod od poruka ide Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka. Inače, septembar je zlatni mesec podrške deci oboleloj od kancera. Dobro.